zovemo Raja. Mama, bože bre. Da ja vozim. Pa što se stimnula tako? Da požurim. Ajde, da se javimo za... Nisam ni krenula vlog. Čekaj neko, veži se vidi. Noga je na kutiji. Piše sve. Zdravo svima, ja sam Nađa. Ja sam Marija. Ja sam Anđela. Ja sam mama. I trenutno idemo kod Canićeve. Jer večeras idemo na 18. rođendan. Bodne. Papa bodne, da. Idemo na 18. rođendan i idemo da se šminkamo. Trenutno je 7:50. Mi imamo zakazano u 8 i sve tri se šminkamo. I Tinka požuri. Javljamo se. Ne mogu vidjeti ovaj kockast. Ti vidi ovako kockast. Vidi ga što je smiješan. Majkice. Ne vidi se odavde. Ovo je moj doručak. Znači vam sam kada gleda. Evo, Marija mi pokazuje nakit koji mi je ponela. Samo da se javite za vlog. Evo je Canićeva, naša omiljena šminkerka i Anđela koja se šminka. Da vidim, Marija, šta imaš za mene? Čekaj, nije ovo. Ah. Pošto nije mi... Da, za redu dam. Galerina ovdje. Moja šminka je gotova. Izašla sam na dnevno svetlo kako bih vam pokazala. Prosto sam oduševljena. Vidite, Nađu. Ja ne znam. Ovo je prelepo. Ne možemo da se nagledamo. Evo šminka nam se maki. Potpuno nešto drugačije Canićeva radi. Tako da, sve smo drugačije i prelepe. Kao što i jest. Zbog tebe. Kakvog make-a pakete imamo, tako smo i mi. Da. Imaš ovdje trpicu. Kako pričam telefonom? Ovo je već treći put. Slikanje u toku. Taksista je možda još već stigao. Da, vidim taksista, kad dođe možete da gleda. Sledeća. I ljudi, stigli smo u Kosjerić. U smeštaj koji imamo. Evo ovdje već možete vidjeti, ovo je ženska soba. Već je krenulo pripremanje i raspekivanje, Marija je u WC-u. Imamo ovdje i jednu dnevnu prostoriju i kuhinju, mada to nećemo mnogo ni koristiti. Ali eto da vidite, evo ga tata ovdje, tata reci zdravo. Čao. Evo mislim ga i naš auto ovdje. I tu su i mama i Anđela, haj! Evo ima Raja, javi se. Krala se svlači. Ovo je Marina odevna kombinacija. Ovdje su naše, ovo je Anđelina, ovo je moja, naravno, bez ove jakne. Moja haljina i bele štikle, Anđela ima crne štikle. Ne znam koliko smo vam dobro pokazale šminku, ali bolje vam pokažemo kad se skroz budemo spremile. Meni je šorts okopčan, jer sam htjela da radim da se istuširam. Sorry. Da li je pametno da ja sam... Jesi htjela da si tiče da se štam? Da se tuširam. Ponovi, jer ćeš onaj da odisećaš. Ja sam htjela da idem da se tuširam, da li mislite da je to dobra ideja? Na brzinu, mada i ne moram, ne znam zašto bih da se tuširam. A vi neće se tuširati? Ja sam se kupala i kusti. Kosu sam prala. Ja ću samo kosu da namestim, neću se tuširam jer nisam nešto se znojila. Maki se sprema ovdje oblači, Nađa također, vidjet ćete kad bude spremna. Nađa ovdje kosu sređuje sa njenom prskavicom da joj se naprave loknice. Imamo inače preveliko ogledalo, mnogo je lepo. A ovdje nam je garderoba, moja Nađina. Ja sam uzela da napišem, da napišem pozivnicu. Pozivnicu. Bože, pozivnicu, čestitku. Šta da pišem, kao Aleksa, srećan rođendan. Šta da napišem? Srećan. Aleksa, srećan ti rođendan. Želimo ti sve najlepše. Anđela, Nađa i Mari. Aleksa. Majki popravlja Karmin jer posle 4 sata putovanja. Vidite, meni se skinuo, jela sam jabuku, to je skinuo mi se samo sjaj. Skinuo nam se sjaj. Pazi, nemoj to da mi ubaziš u to.
Ali to ćemo naneti, vidite da olovku ja i dalje imam. I mi smo spremne. Hi. Gde ste? Hello. Vidite kakve lepotice. Moram jednu po jednu. Došli smo u kuhinju jer ovde svetlo najbolje. Ajmo ovu belu. Kakva lepotica, savršenstvo. Ajmo ovo ljubičasto. Wow, kako savršenstvo. I ovu pink lepoticu. Ajmo ovu pink. Wow. Lepotica. Eto, to je to. Možemo da krenemo. Moram da snimim ovo. Inače, evo nas ovde, uživamo. Došla nam je i naša. Ćao! Moramo da pokažemo koliko si lepa. Wow, kakva frizura! Kako se sviđa! Uskoro je Valentinin rođendan, tako da to jedva čekamo. Ti kako se mi je ugodno? Da, ali isto vreme sam ono... Da bi mi i ja sam toliko stvari da se završi, ni ništa završeno. Tako da... Gledajte! Mnogo je lijepo. Inače moram da slikam sve što smo dobile, razna pisma, poklone, toliko vas se slikalo sa nama, mnogo vam hvala. Mnogo vas se slikalo i mnogo vam hvala i veliki pozdrav za sve u poziciji. Da, za sve odavde koji su došli. Da snimimo i Mariju i Marije. Uživamo, jako nam je lepo, samo da znate. I ovo za moj... presvučamo, zato što lepo mi je ovo sve, ali stvarno se ne osjećam lagodno, non stop mi ovo ispada i kao, ne znam, Mariju bole noge, štikle su velike, meni nisu. Ja ću samo se presvučem jer mi ovo uopšte ne odgovara. Široke su mi pantalone, ispadaju. Marija obuva patike. Kompletno presvukla jer mi ono užas bilo, nisam više mogla da izdržim i to je to. Idemo nazad! Došli smo, evo je, Valentina će spava kod nas, ručkaju. Skidamo šminku, ja se još nisam skinula. Verujete da mene sve boli, da mene ovako ruke ovde boli, ja ne znam zašto. Ja u noge, brate, odštikaju i noge. Ali ti znaš da je u rukama, osjećam ovde u... Pa znaš ti kad smo i ustale, kad smo legle, kad smo... Cijeli dan smo na nogama. Da. Ljudi, svakako, nadamo se da vam je ovaj vlog bio interesantan. Nam je bilo prelepo, stvarno. Mnogo nam je bilo lepo. Jedan veliki pozdrav za Aleksu, za Andrijanu i za njegovu porodicu, naravno. Nađa nam spava. Budite u toku jer uskoro slijedi još jedan rođendan. Veliki, veliki, veliki. I specijalni, glamurozni.
biće savršeno. Tako da jedva čekamo. Lajkujte ovaj video, komentarišite, prijatelji na naš kanal. A mi vas volimo puno i vidimo se. Lako noć. Lako noć. Ćao.